Likovna kolonija u selu Pakleštica ove godine održava se drugi put. Cilj je, ističu organizatori, oživljavanje sela i promocija lepota prirode Stare planine i predela izuzetne lepote. Na koloniji će učestvovati umetnici amateri koji će tokom tri dana trajanja kolonije slikati na različitim lokacijama u selu. Prošle godine je bila vrlo uspešna. Imali smo 7 učesnika, ove godine smo pojačani za jednog, znači imala sam učesnika. To je raspon godina od 20 do 65, znači ima nas različitog godišta. Spajamo mladost i iskustvo, imamo jako talentovanih mladih umetnika. Cilj je promocija mladih umetnika, afirmisanje ovih starijih, uopšte likovne umetnosti i kulture, naročito na selu gde je sve uglavnom poslednjih 20 godina zamrlo, sad se gore ljudi vraćaju. Osim lokalne samouprave, održavanje kolonije Pakleštica 2023 pomogli su i Udruženje građana Vladikine Ploče i mesna zajednica sela Pakleštica. Stara planina nam je jako ostarila. Jako je ostarila i evo prilika je da preko ovakvih aktivnosti, likovne kolonije i nekih drugih sadržaja pomognemo da ljudi počinju sve više da je posećuju i na neki način da ljudi koji su otišli ili njihovi potomci počnu da se vraćaju, za početak da je samo posećuju, možda se neko i vrati. Pakleštica i okruženje to su predeli izuzetne lepote. Nisu dovoljno posećeni, mislim da cela zajednica, pre svega mislim na grad, treba da prepozna Pakleštica kao turistički potencijal. Tu je jezero, tu je Visočica, tu je kanjon Vladikine Ploče sa prelepim pećinama. Poslednjeg dana kolonije Pakleštica 2023 biće organizovana i dečija likovna radionica. Kolonija se održava u okviru Pirotskog kulturnog leta 28., 29. i 30. jula.